Dragi gledalci, moja današnja gošća je jedna meni jako draga osoba. Ona je mnogostruka ličnost, pevačica, bivša reality učesnica, fitness trener, astrolog i još mnogo toga. Ajde, baš me zanima, verujem i vas, da vidimo šta će nam to reći o sebi, ali i o tome šta nas čeka astrološki, kao i o svim reality aktuelnostima. Vladana Zlatanović, poznatija kao Kali. Vladana, dobro nam došla ponovo. Ti si nam postala jako drag i, da kažemo, čest gost na našoj televiziji. Kako si nam? Dušane, bolje te našla i mogu ti reći, jako mi je drago što sam ponovo ovde i nadam se da ću opet doći. Iskreno dobro sam, mada s obzirom na ove promene vremena, ono, nisam znala iskreno šta će da obučem, tako da sam... Super, si se sredila. Da, od juče sam bauljala i čarlijala po ormanu. Šta da radiš, te je toplo, te je hladno i eto. Da. Evo, kaži ti meni, tvoja ispovest kod Dejana u emisiji je privukla veliku pažnju. Kakve su bile reakcije tvoje okoline, tvojih prijatelja i ovako su ti se javljali ljudi, vjerojatno i nepoznati? Pa, znaš kako, iznenadila sam se da ono, određen broj ljudi nije znao, s obzirom da živimo u malom mestu gde svi sve znaju. Mislim, čak neki ljudi su upućeni u moj život više nego što sam ja sama. Tako sam se iznenadila da određen broj ljudi nije znao. Reakcije ono su više kao, jadna. Što ja zapravo nisam htela. Sve sam htela, samo to ne. Da. Brat je prestao da mi se javlja na ulici. Pošto smo bili ono kao na ćao, ćao, desi šta ima. Sad više nema ni toga, valjda ga je sramota, zato što sam javno rekla da je ono u suštini jedini znao šta će ovaj da uradi i niti ništa nije preduzeo povodom toga. Tako da eto, to je u suštini novo. A meni je iskreno... Je li tebi malo lakše kad si eto ispričala šta se desilo? Pa, meni već duži period uopšte nije teško povodom toga. Samo ono što je mene nerviralo jeste to što ljudi masovno prave žrtve od sebe na TV-u. Ko šta radi, uđu u reality i prave žrtve od sebe. Znaš, i prosto sam htjela da ispričam tu neku moju priču koja je možda čak i strašnija od većine tih priča, a ne doživljavam sebe kao žrtvu. Ne, to si pametno rekla. Reci ti meni, evo, pošto baviš se i astrologijom, i pevanjem, i treninzima, znači na sve si strane, gde ima najviše posla? Na kom polju? Pa u ovom periodu svuda nekako, ne znam, malo su teži aspekti bili, tako da me ljudi dosta zovu i vezano za astrologiju. S druge strane, mislila sam da će ono, ajde, kao kad prođe leto, pa neće hteti toliko da treniraju. Eto, cimaju se to. Pa da, znaš, ono, a sad opet kreće zimska sezona, u suštini otvaranje diskoteka i slično, tako da je po svim poljima... Na sve si strane rastrzana, stižeš nekako? Da, normalno. Kaži mi, sad, šta to nas čeka astrološki? Onako, ukratko, sve znakove, kakav je period? Prošli put kad si bila kod mene, rekla si, sledi haos, šta nas sad čeka? Pa da, ono što je najbitnije, ajde da kažemo negde, sad ću reći onako globalno, taj neki udar realnosti nas čeka. I većina ljudi nešto što je možda ono maštalo, zamišljalo, sve ono što je bilo negde naša imaginacija, ružičaste naočare, bukvalno ćemo udariti glavom o zid i reći ono kao, ej, to nije to, niti to što sam zamišljala, niti što sam želela. Tako da će s te strane biti možda eto malo depresivno, ali opet bolje i tako, a da je realno nego da i dalje nosimo te ružičaste naočare. Eto, slažem sa tobom. Evo, moram da napomenem kratko, da znaju naši gledalci, da ti si jedna od retkih, da kažemo, koja stvarno onako astrološki sve to dobro pročita, dobro predvidi šta čeka. Meni si neke zdravstvene probleme jedina predvidela i nažalost su se desili. No, hvala Bogu, to se rešilo. Tako da, eto, hvala ti. I evo, gledalcima, znači, da znaju da je vladino znanje astrologije stvarno tačno. Mislim, nemo na čemu vidi. Nažalost sam ti videla to. Ali moram, eto, gledalcima da kažem, kad si me nazvao i kad si mi rekao, rekla si mi za tu intervenciju što ću da imam, ja te gledam, mislim se, pa vidi ovo šta priča, koja crna intervencija sad, da, da, da. I eto, stvarno, ali mislim, sva sreća nije ništa ozbiljno, tako da
Da, ali si jedna od retkih, mislim, često mi gledaju, ono, kad dođu gosti, astrolozi i, da kažemo, i neki numerolozi i proroci. Ti si jedina koja je to predvidela. Pa, moram da, vidi, moram da kažem ono što vidim, inače mi grize savest ako nešto prećutim. Da. Ajmo sad malo na reality teme da vidimo i tvoje mišljenje i ono što misliš astrološki da će se desiti. A možeš? E, ajde ovako, pre toga da kažem, s obzirom da sam uglavnom, mislim da sam čak i u nekoj tvojoj emisiji rekla za Anitu i Anđelo, da u tome nema ništa. Ti si vidovito, gledaj, prvo pitanje od reality su oni. Evo, gledalci vidite, Anđelo, Anita. Dobro. Eto, u suštini, to sam rekla u tvojoj emisiji, da toga nema ništa. Mislim, bez obzira što je meni Anđelo druga, rekla sam, to je foliranje. Nakon čega su mene njihovi fanovi napali, ispljuvali, to je katastrofa, da bi, eto, to sve došlo na sve ono što sam zapravo i rekla, da jeste bilo na neki način foliranje, po meni obostrano, normalno za uzemnu korist. Ja to donekle i opravdavam, ali ajde, mislim, šta je to je. Znači, misliš da su oni lažirali svoju vezu samo? To je moje mišljenje, da. Možda su se zavozili u nekom trenutku, ono, svako ti interesanta na početku, ono, kao dok radi hemija, vamo tamo, i posle prosto kad to nije nešto kvalitetno, normalno, nema šta to da se održava. A šta misliš, koji je razlog njihovog raskida? Ja mislim da Anđelo nije bio zaljubljen u nju i da je nije, mislim, to je neki moj utisak onako. Jeste ti čula sa njim? Ono, prošli put kad smo pričali, rekla si, kao nazvaću ga, malo mi je glupo sad, samo što je izašao iz realitija. Ste čuli posle toga? Da, čuli smo se, ali mislim, neće sad baš otkrivati privatne naše poruke. Čuli smo se... Si mu rekla ono šta ti je ovo trebalo? A jesam, a mislim kako da mu ne kažem, neću, ono, mislim, ne mogu nekog koga znam tolike godine da vaš. Nego ti je drag? Pa da. I šta misliš, imali tu neke šanse za pomirenje, nešto? Ma kakvi. Ne. Znači to je gotova priča. Pa gotova. Šta misliš, šta ih se čeka ovako odvojeno, eto, astrološki? Hoće li da... Ne znam, moće li da on da opet uđu u realitiju? Za nju nisam gledala, za njega, njegovu natalnu kartu znam. U suštini njega stvarno čeka uspeh i to sam mu odavno rekla. I on će hteo, ne hteo, čak i u periodima kad je hteo da se povuče, rekla sam mu ili ćeš ući opet u realitiju ili ćeš na neki način biti ekranizovan. Što se desilo, ušao je ponovo u realitiju. Prosto njemu je tako ono suđeno da hteo, ne hteo, uvek se nađe nekako ispred kamera ili ispred velikog broja ljudi, ali svakako ga nadalje čeka uspeh. Lepo. Ajmo dalje, možemo na primjer na Aneli. Ona uvek si je kritikovala, rekla si prošli put da ti je ona najgadnija. I ko se baci s mojim pančevcem, Martin se spetla. E, šta će tu da bude? Pa ništa. Mislim da, znaš kako, Mate se tu po meni, eto, moje neko mišljenje, okej, ona je atraktivna ovako, ali vidi, on i ona su nebo i zemlja, mislim. Ona koja ne zna padeže i Mate je dečko koji je jako kreativan i ono, sportista i, mislim, i inteligentan. Ne znam... Jako pogrešna devojka bira u realitiju, a verujem iz polja je izuzetno normalan. I to se onda iznerviram kad vidim da tako pogrešna devojka za sebe bira unutra. Mislim, čak eto i Anđela, koja devojka mi je mnogo normalnije od Aneli. Đuričić. Da. Iako nisam bila za njihovu vezu, jer su mi opet po senzibilitetu jako različiti. Čak eto i ona opet je odabrao neku koja njemu ne odgovara. Ne znam zašto to radi. Baš ću da ga iskritikujem na treningu čim izađe i njega i Rajačića, Rajketa. Dobro, Rajačić ćemo postao. Sva pitanja znaš. Sad ćemo staviti Vidovita Vladana. To. Nema više astrologije sad Vidovita. Nema, nego sad potpis Vidovita Vladana. Evo čekaj, ajde, znači kad smo kod Mate već, šta misliš, evo, možda astrološki, da li bi njemu bolje ležala Anđela? Da li tu ima neke šanse za neki romans? Ne, to oni su stvarno... Njemu uopšte ne treba devojka koja se na taj način bavi javnim svetom. Njemu više treba... eventualno neko koji je voditeljka ili iz modelinga ili
i sveta glume, neko ko je na taj način ekranizovan, ako baš hoće tako. Mm-hmm. Ili da prosto, eto, ima, ne znam, lupiću sad da se bavi zubnom protetikom, a da je javno poznat, razumeš, mm-hmm. ljudima. Eto, prosto na taj način. Znači, misliš da... Da li će uspjeti ta veza, na primjer, između one, ali imate bar neko vreme? Ne, ništa. Šta da li će uspjeti, pa to je već završeno. Pa dobro, tamo... Evo, sinoć je Rajke muvo. Znači, ta pa nikad se ne zna s njima. Evo, vidim, sam pančevci moji. Sve tvoji pančevci. Sve nas obuzela rafinerija. Ajmo da nastavimo onda kod Anđele, kad smo nju već pomenuli. A šta misliš, eto, šta će biti sa njom i Gastuzom? Oni se, eto, isto kao muvaju... Iskreno, ovo je prvi put da za nju kažem da mi je simpatična. Mm-hmm. Do sad mi je uvijek bila previše uštogljena, previše samoživa, previše egocentrična, a sad prvi put vidim u njoj nešto drugačije. Mislim da je ona bila, mislim i dalje je takva, da je sve to zbog tih nekih trauma koje je prošlo u životu, pa da su samo prosto to ti neki zidovi i da ona nema granice. Moje neko mišljenje je da je strah čak i veća i jača emocija od ljubavi. Mm-hmm. A nekako Gasto sve to onako baš na špekerski način, ono kulturiška, kao što su se ranije ljudi, muškarci, udvarali, kako mm-hmm. po meni i treba. Baš sve to nekako na te nane radi, uopšte ne brza ni sa čim, nije na taj način avalentan. Imate neke sitne gestove, aha, sad je u PMS-u, ja ću svaki dan da joj dajem pored čokolade. Znaš, baš ono, jako je prekreativan. Mm-hmm. Tako da mislim da ako neko može nju da smekši i možda i ono i učini najboljom verzijom sebe, mislim da je to ono. Mm-hmm. Znači tu vidiš neku šansu za, ipak za neki opstanak. Da. Nije to neka čisto reality priča. I veruj mi, kao što kažu, jao i on je reality igrač, i on se sad, znaš, ono, sprda. Mislim, njegove sve najozbiljnije veze su i zapravo i potekle iz realitija i trajali i van realitija. Da. Znaš, on uopšte ne gleda to kao ja sam sad u realitiju, sad ću nađem reality devojku. Ne, on ono, sasvim je ozbiljen u svemu tome. Uh-huh. A misliš da su oni bolji par nego, recimo, Anđela i Stefan Karić? Pošto i tu je bilo, znaš, kao neke priče. Pa nisu, ni oni nisu po senzibilitetu isti, a i Stefan ima spolja devojku, tako da... Uh-huh. Stefan je lik koji, ako ima spolja devojku koja je kvalitetna, a verujem da jeste kvalitetna, on unutra neće gledati druge devojke. Misliš da neće? Da, meni je to, što se njega tiče, baš za poštovanje. Uh-huh. Ajde, opomenuli smo Rajčića par puta, ajmo na njega. Obruka mi boks. Što? Pa vidi, ja njega stvarno znam toliko godina, mi smo dosta dugo išli zajedno na boks i on je blesav uh-huh. ovako, inače, po prirodi. Kosi mi se to što kad ustane da priča, vidim da sve živo rezonuje, mm-hmm. sve zapaža i sve jako lepo izlaže i onda opet i on s tim devojkama, ne znam zašto to sebi radi. Šta je me uopšte trebao taj zadatak sinoć sa Aneli, s obzirom da mu je Mateja mm-hmm. drugar, šta mu pa i ta Mima treba kad ono, što ne nađe neko... On je nekako voli, kao novi car. Kao što je care to rastavljao, Dalilu i Dejana i to sad on, evo, rastavio je, kažemo, Jelenu Ivana, Mima Sigruju. Ne znam, počela sam da pomišljam da on zapravo traži neinteligentne devojke kako ga za svaki slučaj ne bi zeznula nešto unutra. Misliš? Pa, veruj mi, to je jedino opravdanje koje ono mogu da kažem. A jesi se čula s njim? Nakon one sedmice? Nisam se sa njim čula. Eto, to je jedini ono s kojim se nisam čula. A šta misliš, eto, bio je sa Jelenom, ovom, Marinković, ili što smo još komentarisali, pa sam imas, pa evo kažeš, sad će sa Aneli. Ne, pa imao je kao zadatak i zapravo on je stvarno počeo da spopada nju. Pa bio je s ovom što je diskvalifikovana Keneški. Znaš, mislim, šta će tebi sve to? Okej, jeste da je sve to zanimljivo, ali mislim da mu ono pretrpao je sve živo, tako da ne treba mu za opstanak. Koja po tebi ajde najbolje ide uz njega od ovih koje smo spomenule? Nijedna, ne. Njemu baš... treba neka malo onako da je mirnija. Mima si mirna. Pa jest, pa da, ali je li pametno?
pametno, pa, da, pa da li je, kažem. Pa dole ti si rekla da on traži koji pa, nisu baš to pametni. Ti zato ti kažem, mislim da pravi takve izbore jer mm-hmm. ono ne bi žalo da ga neko na neki način možda obruku unutra. Ne znam šta mu je u glavi, vidi, nisam mm-hmm. se čula s njim i ne znam šta mu je u glavi i zato ne mogu ono, ovo sad bukvalno da lupam na pamet šta mi je neko opravdanje. Ja ne znam od ovih novih učesnica. Ima tu dosta novih koje se uopšte nisu istakli i čiji mm-hmm. karakter nisam uspela da procenim, da. Jer prosto još uvijek nisu došli do izražaja. Previše. Da, previše bukvalno, ih ima. Da, da. Čekaj, ajde, evo kad pomenem već Jelenu, ajde, šta će kaži za nju i za Ivanenu? Videla si ono, ona ga je fizički napala, grebala, divljala, sve što. Da, to mi je, vidi, to mi je užasno, ono, nebitno da li je muškarac nasilan ili žena, svakako mi je užasno, a za njih dvoje, ne znam šta da kažem, zato što predugo se bave realitijem i on i ona, mislim da mogu šta god treba da odglume, ne jednu sezonu, nego i više, mm-hmm. I inteligentni su se s te strane, dobro, Ivan je malo po meni inteligentniji, ali mislim da ima možda i više emocije nego ona. Evo, meni je baš juče u intervju rekao njihov kum Gera, venčani kum, uh-huh. Baš je ono puno toga sad rekao o njima. Naprimer, ne znam da li znaš da su se oni pred ulazak sad u osmicu pomirili, imali pa intimne odnose. Pa imali su odnose, ali se nisu pomirili, samo su kao napravili neki dogovor da se ne pljuju unutra, da. Da. Šta misliš, što je to, i nakon, eto, znači oni su uspeli nakon toga što ona bila s Rajačićem i izašli napolje i ono sve svađe, to. Znači opet su imali odnos, opet su se neko spojili. Jel misliš, evo i rekli si da su dobri glumci. Jel a znaš šta je to meni pitanje? Što su onda spominjali da oni dve godine nisu imali uopšte odnose? E, pa to. Razumeš, mislim, šta sad, dve godine nisu imali odnose i ono kao, aj sad ćemo da uđemo u ovaj reality sad i... Mislim, imat ćemo odnose, kao... Da li će oni opet se pomiriti, šta misliš? Ne znam šta ti kažem. Ne bi te čudilo? Mislim, ne bi me čudilo ništa od njih, zato što da. Su mi nekako, ajde, predobri reality igrači. Previše im je iskovan mozak u tom smeru. Sve je moguće. Da. Kaži mi, evo, Đole, kralj, tvoj prijatelj. Joj, Đole moj, da, on mi je legenda, on mi je nekako ono baš ne, legenda. Ne ističe se previše, mislim, tu je onako u svom stilu duhovit, pogledaj mu šolju, onako malo to. Da, pa znaš kako, on je ovako i privatno, stvarno jako simpatičan. To je jedan od retkih ljudi koji znam da su stalno ono veseli, stalno nasmijani i puni ideja. Ja ne znam kako neko na njega, čak svi da opsuje nekoga, ja ne znam kako taj neko može da se naljuti ili da to shvati lično, ono, mislim, to je Đole koji je prezanimljiv. Pa da, a kaži mi, evo, Šaj mi ona, aj prvo da si čula pesmu njihovu? jesam, čak i, bože, to sam kažem, Mangulice i Gad, bože me sačuvaj. Ne znam kako već se zove. Mangup i Gad, tako nešto. Mm-hmm. Valjda, mislim da sam dobro rekla. Pa kako su najavljivali, mislila sam da će pesma biti ono bomba, mm-hmm. a ovo mi je onako osrednje, mislim ono osrednje, što se mene tiče. Vidjet ćemo, čekat ćemo još koju pesmu da izbace, pa ćemo vidjeti kako će ona na sve to da reaguje. A što misliš o sad njihovom ponašanju u realitiju? Si pratila? Imala pa, svašta? Pa za sad, mogu da se kontrolišu dobro. Mm-hmm. Misliš i oni glume, a? Pa nešto mi to vidi, da prvih osam dana mu je ono skakalo po živcima da je opet počeo da vileni. Mm-hmm. Znaš šta, to ne bi bilo loše? Kad bi oni ubacili ovog Stanislava, s obzirom... A evo pa sledeće pitanje je Stanis, znači Vladana. Mislim da smo se dogovarali, znači... Životovi, dobro. Ovaj, znači, bilo bi super da ubacim Stanislava. Zato što, izbog Mioniša, s druge strane, rekao je da mu se sviđa Anđela, a Anđela i Miona se ono svađaju non stop. Mm. I bilo bi super zvezdana da ubace, da mi stvarno vidimo šta je tu istina. Da, znači da uđu oni i to bi onda bio haos. Znači, naprimjer, stane se s Anđelom i Maju, a? E. Znači, i svi đuture pa da vidimo ono šta će se desiti. To bi bilo stvarno burno. To bi po meni bio baš reality. Da. A čekaj, što misliš, evo, Stanislav i Maja, Stanislav prošli put si rekla da je samoživ, narcis. Da li, sad su oni Maja, ono, raskinuli to. Pa da.
Da li će se oni to pomiriti? I to sam isto rekla, da će raskinuti i da nema od toga ništa. Nemamo, kakvi nema od toga ništa. Ne. Ne, oni mogu, eto, možda u realitiju, zbog realitije nešto tako za uzemnu korist i to je to, mislim. Mm-hmm. Svako na svoju stranu. Ja generalno Maju ko Maju ono, i gotivim, njega poštujem zato što je sportista, mm-hmm. pre svega. Da je narcis, jeste narcis, to ne može niko da ospori, mm-hmm. ali ono, mislim, dečko se za sve što ima u životu sam izborio i to je po meni za poštovanje. Mm-hmm. A, ajde ovaj aktualni ljubavni trugo, da kažemo, Terza, Milica, Sofija. To je glavna tema. E, veruj mi da ništa užasnije nisam videla skoro. Kako god, okej, uđeš unutra, prevariš ženu, prevariš muža, nebitno dečka, devojku, to je mala maca u odnosu na ovo. Ne znam kako, eto i ta Sofija, kako može da se smeška i kako može onako da reaguje na sve, verujem, iznervirala se sad. Kako može se smeška, kako je ne prolazi kroz glavu, čoveče, jedna žena je trudna, šesti mesec, sad ulazi u sedmi. Šta ne daj Bože se desi nešto tom detetu? Da, to niko ne... Imam utisak da je Sofija taj lik, ono da je, ni to ne bi interesovalo, da uopšte ne bi imala grižu savest. Vidi, pa ne da ne bi mogla da živim sa tim, ne znam. Eto, to mi je, od celog tog postupka, sama pomisao na tako nešto mi je onako baš najodvratnije, verujem ja, iz straha. Mm-hmm. Da se nešto tako ne desi i da ne moram takvu grižu savest da nosim ono na duši, nema šanse da bi mogla nešto tako da uradim. A vidim da ne razmišljaju ni on ni ona i on ti ono u fazonu kao okej, s Milicom ono kao ništa, beba je tu, ja ću bebi sve, čekaj, šta ćeš ti bebi sve, pa šta ne daj Bože, mislim svi znamo da trudnice u trudnoći dobijaju nekad i trudnički dijabet i povišen pritisak i ovo i ono. I šta ne di Bože da se sloši zbog tog postupka. Da. Pa šta misliš, šta će tu da se, kako će to da se odigra? Pa ona, ta ova devojka se, mislim, sprda, ali mi jako mi je zla. Mm. Jako mi deluje onako zlo. I baš eno, jedno od retkih da ne mogu da kažem da vidim išta pozitivno, išta dobro u njoj. Odvrtno mi je sve, baš zbog Milice koja je trudna i a njegovo ponašanje tek, mislim, ono, to kao, mislim, ne znam, koji iz pećine da je došao. Da li ćemo prostiti Milica sve ovo? Pa ja se nadam da neće, iskreno, ovo mi baš onako, jer baš mi nije za oprost. Ma da mnogi kažu kao prostit ćemo, znaš već. Pošto oni su imali dok su bili ono da, zajedno. Da, pa jeste, on je, da, on je, a da, on je valjda i bio prevario, pa su oni posle saznali da je ona trudna, pa su se pomirili. Da. Znam da je bilo već tako nešto, mislim, ne znam, opet, to je drugo stanje, valjda se psiha menja i u tom trenutku. Mislim, nešto je, svaka majka je svašta u stanju da uradi, da istrpi za dete, tako da ne znam. Da. A kaže mi Miljanina trudnoća. Sve isto, mislim, po stoti put, uglavnom te. Znaš što mi sad nije jasno? Je li Miljana trudna ili nije trudna? Da li treba da ide na abortus ili ne treba? Je li van telesna trudnoća ili nije? Je li on uopšte otišao na taj abort? Meni to nije jasno. Pa kažu da jeste, ali sad kao krije, ko to zna? S njom se nikad ne zna. Mislim, generalno oporavak od abortusa, ja sam neko ko je završio visoku zdravstvenu školu, pa ono se razumem, oporavak od abortusa nije nešto strašan, tu si još u suštini više šlogirana i tako da kažem zbog svih tih sedativa dan, dva i posle si okej. Ali ja koliko sam videla ona je pila i alkohol, što nikako ne bi smela. Nemoj da mi drži za reč, možda nije tačno ovo što pričam, ali mi njeno ponašanje, ono, ne vidim da je nešto sad šlogirano tih sedativa da se spava. Opet, možda grešim, ne znam. Jer ja nisam, ne znam ni kad je išla, no, ako je išla. Ma to niko ne zna. To si sve ono. Ne znam. Te jeste trudna, te nije. Te već je išla, te će da ide. Vidi, ali šta ti vidiš od tu astrološki za nju? Tu donekle razume Mariju, zato što mislim da se Marija plaši s obzirom da je već ono prošla bolest koju je prošla. Plaši se da ne daj Bože briga o drugom detetu spadne na nju, a da ona može zdravstveno ne bude okej. Tako sam ja doživjela. To njeno i da iz tog razloga ona njoj brani.
I ne samo to, nego Marija je rekla da će zvati socijalnu službu, da neće da čuva to dete, jednostavno ne želi, ne može, neće. Da, pa razumem ženu, mislim, šta ne daj Bože, šta da ga očuva do druge, treće godine i ne daj Bože da joj se sloši ili nešto, pa mislim, šta će? Da. A kaže, šta ti vidiš ovako astrološki Miljani? Ako si gledala? Vidi, što se Miljane tiče, mislim da njoj sada je period kad joj ono što sam rekla malo pre, skidaju se ružičaste naočare, sve će nas udariti talas realnosti, da kod nje negde kreće talas realnosti i da će ona početi da živi malo realan život van realitija. Teško, kako viš da ona... Ali ne sada, vidi, to će se dešavati do 2026. lagano, ima vremena do tada, samo što je baš onako ozbiljna promjena koja će uticati na nju. Ko zna, možda, evo, sjećaš se ono kad je bila Neli, te jeste trudnoća, nije trudna, možda je čak i Miljana trudnoća isto izmišljena zbog priče, ko zna. Ne znam šta da kažem, zato što je ona toliko priča promenila unutra, jer koliko ja znam, ako je van telesna, tu je onda po hitnom postupku abortus. Ne znam u što da verujem. Ko zna? Mislim da ne zna ni ona sama. Ajde, mislim da smo izrešetali većinu reality učesnika, ali ima neko ko ti je još zanimljiv, pošto rekla si da pratiš? Znaš ko mi je onako postao antipatičan baš? Ko? Bebica. Zbog čega? Pa, sećam se prvi put kad je ušao sa Miljanom, da bukvalno ono, ona ga je terala, ajde, progovori i kaže nešto, a sad toliko psuje. I ne znam, i ono, pogotovo po novim učesnicima koji treba bi da se seti kako je njemu bilo kad je on prvi put ušao i kad imao i tremu i ovo i ono, razumeš, a sad sve njih psuje i nervira me što konstantno vređa Anu Nikolić, bivšeg Miku, jer s obzirom da je ispričala da je ona tako rođena i da je rođena sa ženskim hormonima, pa možda zamisliš ono kad je neko tako rođen i da ceo život tako odrasta sa tim teretom i sa tom mukom i napokon se tom nekom ispuni neka želja i onda razumeš uzme, dođi je ono jedan bebice koji do juče nije znao da progovori od treme i konstantno sve najgore moguće psovke i odvratno mi je što odvrta mi njegov vokabular u suštini. Eto, on mi se onako baš... Pa da, ono se je dosta promenio, odnosno. Da, baš. A evo, da, evo, baš sam vidio neki naslov kao da je Kačavenda bacila oko na Rajačića. Ma kakvi, ma jok, ma kakvi. Pa mislim da se tu pre svega ono kuma sprda, što se njega tiče, mislim da bi on igrao tu igru. Misliš da bi se smuvao iz njega? Ma mislim da on, ma Rajke to. Igra bi on to igra. Kako bi oni bili par? Onako, interesantan, ha? Ba šta je interes? Cirkus. Mislim, pa nebo i zemlja, znaš, ono sukob titana. A dobro, ne znam, baš sam to čitao kao da je ova Mimas bila ljubomorna, da je ona primetila to kao nešto između Kačevende i Rajačića. Kad smo kod Mimas, meni i ovaj gruje čudan. Valjda kad voliš nekoga, valjda imaš period kad treba da preboliš to. Mi seća se da izjavi ono kao, ja sam ležao sam i kao bilo mi je kao bez veze što kao sad sam ležim bez nje, bio sam usiljen i zvao sam onu koju je zvao, Kristinu neku, kao da je grlim. Mislim, kako možeš ako si do tog trenutka voleo i dalje voliš nekoga i kao sada ne bi ležao samo u krevetu, zoveš neku drugu. Mislim da po ovome kako se oni sad postavljaju, moje mišljenje je neko da to već s polja baš nije išlo. Pa moguće. Mislim, ko zna, vidiš da je sve to čudno u realitiju. Ajde, vraćamo se na tebe. Kaži mi, kad će neka nova pesma? Radiš na tome? Sad sam napravila malu pauzicu. Inače sam spremila, mislim, spremila faktički, ajde da kažemo, kostur pesme spreman, duet taj, dva dueta zapravo. Duet sa jednim pevačem s kojim ne smijem da kažem i čekam Đoleta da izađe iz druge, pa će drugi duet sa njim. Čekat ćeš te? Osto ko zna, možda će i pre. Ne, držim mu ja palčeve. I navijem za njega, da, neka on izdrži do kraja, pa ćemo, neka bude to neki letnji hit, ja sam rekla, to je naš novi Aziz. Da, to se dobro. I taj, eto, sad sam u ovom periodu sve tako stopirala, zašto sam se nekako na 300 strana, pa se malo i umoriš, pa, ali eto, spreman je, da kažeš, taj drugi duet, narodnjak.
muško-ženski isto. Pa bit će tu u narednom periodu. Dobro, da čekamo. A da li, evo, za tebe se isto baš uškalo, te ući ćeš u neku novu sezonu reality, a hoćeš, nećeš, ti si dalje u spodnom svetu. Da li ja to čekam opet u realityu? Ili ti je lepše ovako? Pa, što se mene iskreno tiče, ne. Evo sad sam gledala i ovo što su izbacili, ne znam da li smijem da kažem im ili ne. Ovo je drugi reality. Aha, dobro. De Kristijan. Da, iskreno mene bi bio blam da sam ušla tamo. Jedini kvalitetan učesnik tu mi je Kristijan, koji, bez obzira eto što je čovjek ležao gde je ležao, jedini koji je vredan, čak i kad nešto ne zna, dovoljno kreativan da uradi. Sad te njegove priče, ono, mislim, ja bih slušala ovako zato što su mi zanimljive, znaš. Ali je čovjek stvarno jako vredan i radan. Ovi ostali, Bože me sačuvaj, mislim, onaj neki koji je konobar, objašnjava nekoj devojci kako njih dvoje imaju pred kamerama, da se to ne vidi, pa on njoj to demonstrira na jastuku. Mislim, ono, ne znam šta ti kažem, stvarno bi mi bilo sramota da sam ušla tamo. Jel misliš da, evo, Kristijan uše sam, Kristina mu je s polja, da li će on nju da prevari? Mislim, to će... Pa i on ti je lik po meni, ono, muškarac koji se nikad baš i ne zna na čemu si. Mada, nadam se da će ga ti poslovi tamo, ono, kao... Pa ne bi nešto mnogo posla, samo sedi i priča za sad. Pa, da, ali dobro, tek treba da se ubace životinje, ovo, ono, znaš, i pogotovo kad dođe hladno vreme, to je sve opet onda duplo teže. Nadam se da će ga svi ti poslovi ometi od ovih drugih stvari. Aj, kaži mi još samo za kretu, koji su tvoji planovi za budućnost? Koju budućnost? Pa za blisku budućnost. Za blisku budućnost. Do sledećeg intervjua. Eto, do sledećeg intervjua da izbacim barem jednu pesmu, da odemo na taj Airsoft što smo se dogovarali i da odem na planinarenje, to je treća stvar. I četvrta stvar, da odem sa, pošto brat ima brodić, da odem jedno veče da prespam s njim u brodiću na Dunavu. Da. Super, hvala ti puno još jedno što si bila moja gošća, pa vidimo se opet uskoro. Duki, hvala tebi što si me zvao i uvek ću da dođem.